Ja sam Dunav, druga najduža reka u Evropi. Kroz mene protiču ribe, plove ptice, a ljudi dolaze da se odmore i uživaju u prirodi. Da nije tebe, Dunave, gde bih ja živela? Ti mi daješ dom, hranu i hladovinu. I moje jato svake godine sleti na tvoje obale, da se odmori. Tamo ima trske, žabe i insekata, prava gozba. A ja ovde volim da dođem da pecam i da udišem svež vazduh, ali ponekad nađem i smeće u vodi. E to mene boli. Ako me zagađujete, patimo svi. I ribe, i ptice, i vi ljudi. Zato čuvajmo Dunav. Jer ako nema njega, nema ni nas. Dunav nije samo voda, Dunav je život.